Akcija koju vam mi predstavljamo, odnosno kampanja, upravo nosi naziv Imam pravo na život. Aleksandra Radaković sa mnom u studiju emisije za Beograd i čućemo zapravo na koji način oni medijski pomažu da se skrene pažnja javnosti na ove fenomene. Dobrodošla. Hvala, hvala na pozivu. Dakle, nekako sve statistike kažu uopšte da okrećemo i dalje glavu od ovakvih situacija. Nekada je to strah, nekada je to neki drugi razlog. Kako ste vi krenuli u ovu misiju, u kampanju i šta je zapravo cilj kampanje? Pa, Udruženje Grupa 8 pokrenula je medijsku kampanju u cilju da probudimo svest ljudi šta je to nasilje u porodici. Da nasilje u porodici ne mora da bude samo verbalni problem, može da bude i psihičko, i emotivno i razne drugi oblici nasilja u porodici i da to nasilje ne treba da se trpi. Da li smo mi neki od, kao žrtve nasilja u porodici, da li smo samo nemi posmatrači, nasilje smo dužni da prijavimo. I to je možda i glavni cilj ove kampanje, prijavi nasilje. Nemoj da dozvoliš da ti kao žrtva nasilja ili tvoj prijatelj, sugrađanin trpi to neki vid nasilja. To zaista može da bude, da vodi u radikalne posljedice, kao što smo vidjeli malo pre ovaj prilog iz trpele emisije, da prosto može da dođe do mnogo težih posljedica, na kraju krajeva do ubistva. Šta vi zapravo medijski činite ovakvom kampanjom? Kakav je cilj? Mislim, sem ovoga što smo rekli, ali dakle, kako je osmišljena kampanja? Pa, kampanja je osmišljena tako da kroz razne bilborde, flajere, gostovanja, emisije, na neki način pričamo o tome. U stvari, to je najbitnije priča, jer kroz ovakav vid priče mi budimo neku empatiju među ljudima i u stvari prosvećujemo ih. Jer zaista danas postoje dosta ljudi koji su možda iz nekih patrijarhalnih razloga trpe to nasilje u porodici i, nažalost, bez obzira što živimo u 21. veku, mnogi smatruju da je to nasilje i normalno. Mnogi žene danas, nažalost, smatraju da ako je muž jedan put udari, da je ona to zaslužila. I to je veliki problem. Ako se to uspostavi na početku i ako žene shvate da je to veliki problem, onda može da se reši. Jer problem je u suštini u tome što danas se dosta dece ugleda na svoje roditelje i na kraju i oni budu takvi. Da li će devojčica sutra se ugledati na svoju majku pa trpeti isto tako nasilje u porodici? To je neretko situacija, najčešće model ponašanja se model ponašanja, baš iz psihologije, model ponašanja uzor svojih roditelja. Da li će sin biti nasilnik sutra nad svojom porodicom, prvenstveno kasnije i nad ženom i decom i tako dalje. To znači mora u korenu se zaustaviti. Imamo jako dobar krivični zakonik. Po našem krivičnom zakoniku, u slučaju da dođe do nasilja u porodici, policija, znači javni tužilac, odmah izlazi na mesto izvršenja zločina i udaljava nasilnika od porodice. Tako da porodica je, tako reći, bezbedna. Znači, ne mora da se boji da prijavi nasilnika, što je jako bitno da se napomene. Ne treba se bojati, ne treba se plašiti da može da dođe do kasnije ozbiljnih posljedica ili da će taj nasilnik kasnije da je prijeti ili šta već može da uradi. Da, samo što to nije tako lako i dakle, medijska pažnja, odnosno medijsko delovanje jeste jedno od segmenata čitave priče, ali dakle, psihologija je nešto dublja. Grupa 8, odnosno udruženja, inače se bavi kojim delatnostima još? Pa u udruženju Grupa 8 se najviše sad bazira baš na toj svesti probudimo svest ljudi o nasilju u porodici. Prvenstveno nam je to sad glavni cilj. Mi imamo mnoge druge bitne ciljeve, ali smatram da je ovo sada glavni cilj i treba pričati o ovome i treba se bazirati na ovom glavnom problemu. Da. Osam, zbog čega? Vas je osmoro ili kako? Pa, nas je više. Nas je više i treba da nas bude sve više i više. Ne bili baš na taj način pričali o tome i stavili ljudima svest o tome da treba da se prijavi nasilje. Ali je bitno da kažemo da Grupu 8 vodi i pedagog, i psiholog, i psihijatar, tako da žrtve naravno mogu da se prijave, mogu da razgovaraju. Prvenstveno, ne treba samo biti na relaciji prijateljica, se poželi prijateljica da je muž nešto rekao, uradio. Jednostavno, treba se probuditi ta empatija među ljudima i treba razgovarati sa psihologom. To danas nije ništa sramota. I svako od nas možda treba jednom, zarad svog mentalnog zdravlja, jednom nedeljno mesečno otići na razgovor sa nekim stručnim licem, ne bili shvatili i izašli iz nekih problema koji naravno danas neminovno nam se okružuju. Svakako smo mi žrtve nekog nasilja. Ja kažem, da li je to nasilje, ne di Bože, u porodici, da li je to na poslu nasilja, da li je to mobbing, da li je to emotivan vid nasilja. Dobro, možda je svako sad pod određenom vrstom nasilja. Možda, da. Da, možda je to prejaka reč, ali svakako da nam se dešavaju stvari koje ne možemo da kontrolišemo. Da treba razgovarati o tom i treba se truditi, da. I bitno je da pomenem da je AMS osiguranje podržalo zdušno ovaj projekat. Tako da, što kažu, širimo se. To nam je bio u stvari misija i zadatak. Velike kuće kao što je evo naša TV koja nam izašla u susret, omogućila gostovanje. Studio B također. Znači, na neki način
radimo na tome da se širimo i da stavimo do znanja šta je to nasilje u porodici i kako ga spriječiti. Koliko dugo će kampanja trajati? Pa kampanja je planirana da traje do kraja aprila, međutim produžila se, tako reći, kad smo vidjeli u stvari da je odziv zaista veliki, da ljudi... Šta to znači, kaže to, odziv je veliki? Šta to znači? Pa to znači da ljudi nam se javljaju. Znate, na ulici kad vas žena sretne i kaže ja sam čula da si gostovala u toj emisiji, možeš li podobnije da mi objasniš celu priču? Pa onda kroz neki razgovor kaže, pa znate kako, ja sam jedan vid žrtva nasilja u porodici. E, na taj način je širenje priče. I kako im vi onda pomognete? Pa uputimo je na psihologe, na psihijatre, uputimo je u stvari, kažemo da to nije ništa strašno, ali nemoj da dozvoli to da trpi, jer niko se od nas nije u zalud rodio, niti živao na ovom svetu, da bi morao da trpi neki vid nasilja i zlostavljanja. Postoji li neki sajt, vaš eventualni kontakt koji u ovom trenutku možemo da kažemo, kako bi se pronašli neko ko nas sluša, gleda? Da, pa možete se vidi preko Google, da ovdje nas ukuca na grupa 8 nasilja u porodici, ali radimo na sajtu i na billboardima i na flyerima. Još uvijek ste u razvoju, da, na neki način. Dobro. Hvala puno. Svakako, dakle, da svako u svom području bi trebao da poradi na regulisanju ovakvih strašnih stvari koje se dešavaju tu negde oko nas, a da medijska kampanja Ima pravo na život može biti jedan takav način. Hvala puno. Hvala vama.